Pošteni gledalci, dakle, već smo govorili o tome, a ja sigurno da je svima jasno da su stočari ove godine u velikom, velikom problemu. Drugim rečima, nikom nije do kraja ovako, možemo da kažemo, prosto niko nema neku ideju kako iskranjiti stoku tamo posle januara. Do januara, do decembra može se neko isnaći tamo do kraja ove godine. A šta će biti posle, e to niko živi ne zna ili možda ipak zna. Mi smo ovde donijeli stručnjaka za iskrenu domaćih životinja koji hrani i sada, a i hranuju svoje više decenzijske karijeri, možemo kažemo destine hiljada muznih krava, isto tako goveda, preživara. Inače, gospodine Stojkoviću, vi ste stručnjaki za iskrenu krava. I sada, nažalost, vas nismo pozvali da bi smo vas pitali što smo radili pre, možda recimo par godina, kako da sa 30 dignemo mlečnost na 35 litera pa da bude više mleka u Srbiji. Ne, sada vas pitamo kako da sačuvamo život prosto domaćih životinja kada hrane nema. Recite ljudima, recite našim gledalcima kao stručnjak, kao čovjek koji su to razume, šta da stočari rade. Pa ja bi to uroše podelio na, na dve stvari. Podelio bi na ono što možemo da uradimo odmah i ono što treba da uradimo odmah da bi mogli na proleće da startujemo kako treba. Za preživare, znači za goveda, za ovce, za koze je potrebno da imaju ishrani kabastog dela obroka koji može faliti ove godine i po pojedinim farmima fale i onda možemo videti šta sada možemo u ovom momentu, danas je 13. septembar učiniti da popravimo to stanje malo je malo je stepeni slobode da se tu nešto popravi ali uvek postoji mogućnost A, još uvek nije skinut zadnji ottok lucerke A, pale su kiše i Lucerke, sad zavisi koliko ko intenzivno kosio, ko ima peti, šesti otkos, neko treći, ovaj, treba da ostavi lucerku do i za 15. oktobra, da ne kosi sada. Znači, lucerka nije dobro da se kosi između 1. septembra i 15. oktobra. Ja ću objasniti zašto time. Će pomoći puno lucerki da krene sledeće godine dobro. Znači, tek posle 15. oktobra. Posle 15. oktobra, kada prođu prvi mrazevi, zato što ukoliko kosite lucerku, recimo sada, ima i oni koji moraju da kose sada, neka kose, A, ima i oni koji ne moraju, bolje da sačekaju 15. oktobar, jer sad kad pokosite lucerku, ona dok se obnovi, povuče šećere iz korena I onda uđe jako slaboj kondici za zimu i, i, i dosta izbrzne u toku zima. Ali čekajte, znači ta lucerka ne može seno da se dobije od toga, da, već bude mraza, da, da. to je gotova stvar, šta onda? Ne, kad bude mraza, lucerka može da se napravi senaža i sad bi opet tu rekao, znači da ljudi koji imaju trenčeve, koji imaju veće farme, koji imaju nedostaje više hrane, idu u trenčeve ili da idu u rolo bale sa, sa motanjem u foliji. I ono što je bitno u to vreme je da idu sa obavezno sa inokulantom i to da idu isključivo sa inokulantom za lucer. A mora inokulant, znači tim znači, da, da, posljednjim košenjima. Imaju i domaće i strane kuće koje proizvode inokulant za lucerku, znači da ne idu sa nekim univerzalnim inokulantima i da stave za 30 do 50 posto veću količinu nego što stavljaju u toku leta da bi tekla homofermentativna ovaj, fermentacija onako kako treba. Jer u to vreme je dosta teško to uraditi. Znači, to je prva stvar gde vi možete dobiti nešto od tih volumenoznih hrani. Sa druge strane, još uvek na tržištu pšenica je ove godine bila rodila sasvim dobro, ječan, tako dalje, mogu da nađu slame, jer za sve preživare je potrebno dosta biljnih vlaka. Slame? Tako je. Slame najbolja je za ishranu ovsena, pa Edschwener pa sandwich na tim redom ali znači i e, rekli ste ofsen ofsen znači može da bude veoma dobra ako ste rekli da, da je da ona je bolja znači... slama je slama naravno mi govorimo o spašavanju ne govorimo o visokoj proizvodnosti da, to da. dobro najavio ovaj znači može da se nabavi slame jer i najproduktivnije krave moraju da pojedu 30 30% biljnih vlakana 30% NDF a dok recimo junice i zasušene krave ja idu i 50. I nama je to uh, ključno. Mi koncentrovani deo hrane u toku zime možemo naći tržište. Radi, v, radi svoje. Da, da. A znači svu, tu da. slavu možemo da iskoristimo za za praktično zasušene krave, za ljunice... Dakle, pa čak, za... I za, čak u određenoj količini i za visoko mlečne Znači, krave. treba i to gurati, dokoliko možemo, dakle, recimo, slavnih kod visoko mlečnih dubacima? Da pola kilograma do jedan kilograma e po to zone ovaj sa najviše dakle, ali kod recimo da. zasušenih možete koristiti i 3 po kilograma slame tri pa čak i do 4 kod vis, kod kod junica odraslih i kod kod ove ovaj, krava možete koristiti 3,5 da do 4 kg. Da se melje kilogramu. slama ili ne mora da se melje, po vašem iskustvu. E, Zbog pljuvačke, um, zbog svega ostalo. Ja tamo gde hranim, uvek hranim od uh, ovaj, temera obrocima. Znači, menjamo znači, slamu. Ne, ne slamo. ali mogu da jedu i, i ovaj, slamu koja je u refluzije. Ali radi je, znači, jedu ako se pomeša sa nečim ovako. Temer je da. uvek bolji A, nego pojedinačno. Naravno, nego ali jeste mi drugu da stvar, gospodine Stojkoviću, šta ćemo sa kukuruzovinom? Imali način da se to iskoristi? Da, da to, znači, nije sporno da ona, da ona, ne valja ništa, da ona nije za iskanu stoke, da to uh, nije nešto što se koriste redovnih godina. Ali ovo nije redovna godina. Dakle, koliko to vredi kukuruzovina i da li postoji neki način da je mi malo e, poboljšamo, da je malo, da kažemo, dodamo nešto pa da ona ipak bude malo bolja? Da, Sva ova hraniva, ja vi hoću u posebnom delu to da kažem, znači mi imamo na oko milion e, hektara kukuruz. Znači imamo ogromnu količinu bio mase kukuruzovine koja inače nije običajna da se koristi za to. Ali u ovakvoj godini, kada vi nemate ništa drugo, onda i kukuruzovina je dobra. Tamo da ljudi ručno beru kukuruz na malim istima kakvih je najviše u Srbiji, gde je najviše krava. Oni uberu, to su radili vaši i moji preci, pa su koristili kukruzovnju da listove stoka pojede, a da se onaj drugi deo koristi za, za, za grejanje ili pečenje hleba ili tako nečeg. Znači, mogu na taj način mala gazdinstva, velika gazdinstva mogu to da baliraju. I u čemu je sad stvar? Znači, oni imaju spremno. Nemoguće je da velike farme ili velika porodična gazdinstva nisu spremne hrane. Oni su spremili hrane, ali ne dovoljno. Oni treba da preraspodele hranu. Znači, to što su spremili kvalitetne lucarke, sena, senaže, silaže i tako dalje, treba da ostave za visokomlečne krave i da ostave za, za pomladak, za Da. A ovaj, ovaj deo da ostave da... A znači vetrane, može kroz ovin ipak se koristi da, za nede bože, što bi se reklo... Tako je, pa čak može da se koristi, sada se skida soja, i sojna slama, iako nije obično da se koristi sojna da, dobro, slama. Da, soja je već gotova. Sojna, praktično. skida se u uveliko ona, znači soja iskinuta je i još se skida, Znači, sojna, slama koja se lepo osuši, može lepo da posluži za ishranu ovaca, da posluži za ishranu ja, ovaca, mi, koza, da, junica. Dobro, znači može i slama. Ali resim da, da. mi drugu stvar, a to je, e, znamo da možemo do 2% ureje da dodajemo u obrok za ishranu junadi. Za ishranu krava mogu bi da skrati životni vek, može da dovede do pada, plodnosti i tako dalje. Postoji li neki način da se, ne da se ojna sačma, sojena sačva će biti skupa, ove godine nema soje, ljudi nemaju svoju soju, imaju manjih proteina, na koji način možemo da nadomestimo, a znamo da je zabranjeno dodavati u reju mlečnim kravama, da li možemo tu nešto da uradimo? Da, uroše, ovaj, Postoji takozvana protektirana urea. Postoji. Ovo postoji. To postoje najmanje dve firme za koje ja znam koje imaju u Srbiji, neću ih pominjati, jedna je američka, jedna je nemačka, ovaj, koje proizvode već boga mi, od 2002. godine. I e, ja sam sa farmerima koristio i kad nije bilo potrebno, jer to je jako dobar proizvod, znači 100 grama protektirane ureje zamenjuje fizički pola kilograma sojine sačne. Znači, 100 grama e, toga zamenjuje i ne samo što zamenjuje, nego daje bolje efekte od svojega sačka. I sad u sačne. teoriji, e, gospodin Stojković, ako mi e, pomešamo, znači, ne, može da, ne možemo mi da pravimo ništa E, nišćega, pa da bude duplo ništa. Ali, ako mi pomešamo dakle, kruzovinu, slamu i dodamo tu protektiranu ureju, da smo mi dobili prote... e, jedan deo da protina možemo taj način da, da domestimo? A, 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 to je malo pojednostavljeno, stvar je malo složenija. Znači, vi e, možete da počete od toga da za isrnu krava ili bilo koje kategorije imate da. neki indeks 100. I vi možete da obezbedite da imate sa svog imanja 95% svega potrebno, a možda obezbedite svega 5%. Znači, onaj ko, ko koji pravi obrok, on vama kaže šta sve da nadomestite da biste napravili to što je potrebno. Znači, vi možete da od, od postojećeg napravite najbolje moguće, kao u politici. Da, tako, A, tako, to, je ta... dobra analogija. A recite mi, je skupo hranivo, da ne kažemo kao u politici. <laughs> da, da. Pa, uporedivo je sa sojom i jeftinije, i jeftinije bi Jeftinjivo došlo, re, da, o, i došlo bi jeftinije, s tim što o, tu imate dupli efekat, imate efekat mikrobe. Ti si veterinar i to dobro znaš. Da. Znači, mi ne hranimo kravu, Hranimo I mikrobe, mi hranimo naravno, mikrobe ovo, a ta protektirana urea obezbeđuje da imaš 24 sata stalno isti nivo slobodne ureje i onda dobiješ jedno 100 sa pakovanje 170 g dobiješ gratis mikrobijalnog proteina više mikrobijalni protein je po aminokiselinskom sastavu... Znači nije, nije ka, to mnogo skupo, postoji to, postoji da, ta nocija. Znači imamo slamu, imamo, imamo da, kruzojmu, imamo protektiranu ureju, kao neki izvor proteina alternativni. Uh, postoji li, to je ono što možemo sad uraditi da se spremamo za ono što nas čeka. Šta ćemo da radimo ipak kad smo sve to uradili i opet nestane hranje tamo negde u ima, ima, ima još ima još, da. ima još uroša. Imamo treber na raspolaganju dok je još toplo vreme i pije se pivo dosna, onda ima ovaj trebera na raspolaganju jeftinih. Treber može da su velikim količinama sada dok još cena dobra da se konzerviše siliranjem i na da taj način, on je negdje između kabastog i koncentrano hranija sa dosta vlakana i sa dosta proteina. On ima 28% proteina u, u suvoj materiji. Znači, tu možemo da dobijemo dosta proteina i relativno dosta mm, da. celuloze. Da, da. Mi se zahvaljamo, gospodin Stojković, o ovim korisnim informacijama, svakavom čast. Hvala vam u ime naših stočara kojima ste dali, dali savet, možda ih malo i ohrabrili da oni praktično ipak veruju da može sve da bude u redu. Neće biti sjajno, neće biti rekorda nekih obaranja, ali nije ovo godina za rekorde, ovo je rekorda Uh, možemo uopšte da preživimo, bit će rekord, tako reći ove godine. Da, mi se hvaljujemo še jednom na ovim korisnim informacijama. Hvala, hvala i tebi, Uroše, uh, i, i što sam mogao da kažem ovo ljudima. Pa šta im se sviđa, neka uzmu, a šta ne, neka baci. Pa ne, pametno je sve, bolje da uzmu šta god, šta god, šta god, šta god mogu da sprovedu ovako u delo. Hvala še jedno, vidimo dalje sa veoma, veoma interesantnim temama, da vidimo šta nas to čeka. uz zahvalnost našem gostu ponovo za odlično gostovanje, za odličnu priču. Uskoro nas čeka to vrtenje naših džingla i zna se onaj edukativni blok koji nazivamo plaćeni ili kao god hoćete iz, ovako, iz nekih zakonskih razloga plaćeni, eto čisto da objasnimo, mi ne plaćamo njima što oni dolaze, a dobro je što dolaze. Ali u svakom slučaju, ono kad smo kod toga, da prvo kažemo jednu veoma važnu informaciju za sve vas, za sve ratare, za sve poljoprivnike u Srbiji, pa i za Srbiju i za srpsku ekonomiju, a to je nije dobra vest, Pančevačka Zotara, imamo insajderske informacije, izgleda neće raditi uopšte ove godine. Nula. Nema u nema u nema Đubriva. Još proveravamo to, ako je to zaista tako, to je veoma loše i za Srbiju, za Srbiju koja je poljoprivredna zemlja, da nema uopšte svoju sintezu azota. Sva sreća, pa ipak obnovljena industrija fosfora, odnosno fosfornih džubriva. To još uvek radi, čak i ima informacije da su nudili eliksiru da preuzme azotaru ili da kupi azotaru, ali oni su se već u nekim svojim investicijama i suviše su duboko otišli tako da nisu prihvatili i na kraju kad se sve saberi i oduzme, osta azotara na vetrometini i to sigurno da ne može da bude dobro ni za poljoprivrednike, da ne imamo više jednog velikog prođača džubriva kao do sada, a ni za srpsku ekonomiju. To znači više uvoza, manje domaćeg đubriva Tako da, što se kaže, vidjet ćemo šta će se tu dešavati. Mi idemo sad dalje, eto, taj plaćeni blok, da ja malo provratimo ove naše, kako se to kaže, džinglove. Nova.